Vremenske prilike I dnevne temperature nekarakteristične za ovo doba godine pogoduju kragujevačkoj energetici, ali svi toplotni izvori u sistemu daljinskog grejanja rade bez problema. Snabdevanje toplotnom energijom je uredno I građani koji koriste usluge gradske toplane nemaju razloga za brigu, kaže direktor energetike. Grejna sezona teče uredno, uredno je snabdevanje svih vrsta energenata, tako da građani našeg grada ne treba da brinu što se tiče isporuke toplotne energije. Trenutno su svi korisnici energetike Kragujevac uredno snabdeveni toplotnom energijom. Gubici sa svih kotlarnica su jako niski I snabdevanje ide uredno. Parametri rada kotlarnica usklađuju se sa aktualnim vremenskim uslovima, tako da mi smo spremni da grejemo I možemo da grejemo sve prema trenutnim vremenskim potrebama. Za doček nove godine, Badnje veče, Božić I doček pravoslavne nove godine, građanima koji su priključeni na sistem daljinskog grejanja radijatori će biti topli tokom čitave noći, ukoliko za to bude potrebe. Saglasno uredbi o snabdevanju grada toplotnom energijom, mi ćemo grejati ako bude potrebno I čitave noći. Znači, preći ćemo I na 24-časovni režim grejanja ako za to bude realne potrebe. Sve zavisno od temperature, obzirom da su trenutno aktualne temperature jako visoke, mi smo režime rada toplotnih izvora prilagodili aktualnim vremenskim uslovima. Kragujevačka energetika od prošle godine u svom sistemu ima potpuno novu kotlarnicu na gas, što je zagađenje svelo daleko ispod najstrožih ekoloških parametara.